Danas je, da kažem, veliki dan i velika čast ukazana Pirotu, zapravo i nama, a to je da održimo tkačku koloniju ovde na Staroj planini. Cilj je prenos znanja i radi unapređenja naših sposobnosti. Sposobnosti iz 10 gradova, znači sposobnosti tkalja žena koje su došle iz 10 gradova, koje već u svojim mestima vrše edukaciju, one su čuvari tradicije, ali smo se danas ovde okupili da nadogradimo to svoje znanje koje imamo, da iznesemo iskustva koje imamo, međusobno da pokažemo šta je ono što treba i dalje da se radi, da sačuvamo. Zapravo, pirotsko ćelimarstvo je na neki način nadgradnja ostalih ćelimarstva i ostalog nekog tkanja koje mi imamo ovde u Srbiji. Osim toga, nama je cilj i da animiramo naše lokalne sredine i državu da malo više obrate pažnju na tkački zanat i da malo više obrate pažnju na potrebe, da ne budu žene samo te koje su nosioci ove tradicije, nego da treba da se neki programi u narednom periodu urade u cilju očuvanja ovog zanata. Iz kojih gradova su došle tkalje? Iz 10 gradova Srbije. Koji su gradovi? Samo da nabrojim. Stapar, Sombor, Beograd, Pančevo, Kikinda, Kladovo. Dobro. Danas vidimo da tkalje ovde rade. Šta one zapravo rade i po kom i koji su motivi za rada? Danas su Piroćanke glavni edukatori. Mi smo pokazali kako se radi pirotski ćilim i šta je to zapravo pirotsko ćilimarstvo. Žene su toliko oduševljene pirotskim ćilimom i ćilimarstvom i načinom i razvojem kako ovde radimo, da prosto sinoć kada je trebalo da bude kraj jučerašnjeg dana, nisu htele da se zaustave sa radom, pa su rekli možda ćemo mi noćas da radimo, da bi što više naučile za ovako kratko vreme i da bi to znanje mogle kasnije da primene u gradovima odakle su zapravo došle. Znači, mi danas ovde pokazujemo kako se radi pirotski ćilim, način na koji se tka i šta je sve ono što može da se dogodi, a zapravo ta dva razvoja, mi radimo na vertikalnom razvoju, uglavnom žene u drugim gradovima rade na horizontalnom razvoju, ali je isti način tkanja. Radi se o tehnici plečanja i o problemima koji se potpuno isti događaju i kod nas i na vertikalnom razvoju i kod njih na tom horizontalnom. Znači, problemi su isti, zadaci su isti, da čuvamo tkački zanat, da unapredimo radne sposobnosti.